U derbi utakmici četvrtog kola prve regionalne lige Istok, košarkaši Marinosa savladali su na svom parketu ekipu Bora ubedljivim rezultatom 91-60. Nišlije su samo u prvoj četvrtini imale zaostatak, a onda je usledila neverovatna serija domaćih košarkaša. Najbolji i najefikasniji na ovoj utakmici bio je Dragoljub Šikman, košarkaš Marinosa. Čestito bi pre svega ekipi Bora na fair i korektnoj sportskoj igri. Ova utakmica opravdala je epitet derbija ovog kola. Čestito bi svojoj ekipi na borbi. Ovaj rezultat gore koji vidite na semaforu je rezultat cele ekipe, pa čak i ovih sa kupe koji su pružali podršku. Zahvalio bi se svim igračima, svojim stručnom štabu, publici. Imali smo par oscilacija u toku igre. Imamo prestoji nam sledeća nedelja da to ispravimo, nadoknadimo i da u sledećem kolu izađemo što bolji i da nastavimo našu trku ka prvoj ligi. Zadovoljan sam. Zadovoljan sam pristupom momaka koji su okružili drugo poluvreme svoj maksimum. Dali su sve od sebe da ovu prednost napravimo, jer znam da nas čeka u Boru jedan još jača utakmica sa njima u revanšu. I nadam se da ćemo da nastavimo da radimo kako treba i da dočekamo Moravu iz Kana spremni, jer nam tu nam treba samo još da pobedimo sa tri razlike i mi smo faktički drugi gaš. Mada imamo još dva kola sa Prokupljem ovde i idemo k Knjaževcu. Ne bi trebalo da bude neki problem, ali se nadam da sa ta četiri poda i sa dva sa Hanom ovde mi ulazimo sigurno u drugu ligu. Setiću, pošto je to nekako srce sad punije, što bi se reklo, ovde u Šivari, još jedna pobeda, poslednjih dve godine i kusur dana nismo izgubili i pored, da kažem, tog sportskog motiva i nadmetanja, onako ja sa iz ugla posmatrača primetio sam da postoji jedan pozitivan duh koji drži ovaj bedem koji se zove Šivara i to na neki način je kult ne samo za naše igrače Marinosa i za, da kažem, stručni štab, nego i za sve Nišlije i primetili ste, dosta ljudi je došlo, ljubitelja košarke danas, što nije slučaj, jel? Da isprati ovu, da kažem, sada veličanstvenu pobedu i smatram da smo na dobrom putu ako se držimo dogovorenih mera i održavamo taj kontinuitet, da ćemo nastaviti do kraja sa pobedom. Sada ste na dobrom putu da se plasirate u drugu ligu. Košarkaški klub Marinos, treba i to naglasiti, je pre svega gradski klub, je li tako? Apsolutno, apsolutno. I vi imate pravo da igrate svoje utakmice, neke važnije, i u hali Sportova Čajir, međutim, vaše opredeljenje je da igrate ovde, tako šire. Da, ja sam pomenuo, interesantno je da je ova hala više od 80 godina stara, još iz Kraljevine, SHS-a, i nekako pre 4 godine, kad je ta grupa entuzijasta, a svi dobro znate, poteklo je iz vojske, na čelu sa komandantom kopnene vojske, general potpukovnikom Simovićem, kao predsednikom i nekolicine nas u organizaciji, da se upravo vrati taj duh i da eto posle bez malo 40 godina se čuje kuk publike, zvuk pištaljke. I mislim, evo, to je najveća satisfakcija u radu za sve nas, pre svega kao iskrene rodoljube i lokal patriota. Nakon ove pobede, niška ekipa ima velike izglede da ostvari cilj, plasman u drugu ligu. U sledećem kolu Nišlije će ugostiti ekipu Topličanina iz Prokuplja.